U moj vidi. Nije on još, Saš, vidi kad dođe ovdje. Drži. Vidi, isklonio ovaj tripod, kad se ne smeta. Isklonio ga slobodno. Koji? Tripod. Tri plus, šta je? Oti ću ovdje jebati ono. Eto ga, ej. Na polaka, digne glavu. Polako, da, nemoj da. Kad okrene glavu prema tebi, onda. Nije nešto velika, ali je borben. Pitku, ma. Otići me ležaju. Na radnici. Malo sam kisika da dovaši. To, to, to. Sam znači par fazu i to je to. Čiji je dril? A ne znam, gledam. Nije to. Ajde, bane, eto ti ga. Eto. Dobar je taj. Evo ga odmah u kapec. Dobar je taj, druže. Dobar. 6 kg i 250 grama.